Poučne priče. Kako vidite sreću? Profesor je želeo da se našali sa svojim učenicima tokom jednog od svojih predavanja. On se obratio mladima. Da li želite da budete srećni? Odmah vas mogu usrećiti, mogu vam dati večnu sreću. Da li kod vas to želi? Mnogi od prisutnih su podigli ruku. Odlično, nastavio profesor. Dobit ćete sreću u zamenu za sve što imate. Dajte mi sve što posjedujete i ja ću vas usrećiti, rekao je on. Učenici su bili zbunjeni. Mislili su da govori metaforički. Obećavam vam, ne šalim se, ozbiljno odgovorio profesor. Tada su se ruke učenika počele spuštati i on je rekao, aha, ne želite, niko ne želi. Onda je objasnio učenicima da mi povezujemo sreću sa udobnošću, uspehom, slavom, autoritetom, aplauzom, novcem, uživanjem i privremenim zadovoljstvom. Sreća je zapravo pitanje izbora i odluka.